Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Saša Gamesa. Danas ćemo igrati Skyblock preživljavanje sa... Matis Gaming HD i Stefan Games. Da ljudi, nastavljamo ovo naše preživljavanje na Sarmicraftu. Pa idemo da vidimo što ćemo danas da radimo. Vidite... To je Sarmicraft, to je Skyblock. Pa Skyblock na Sarmicraft, da. Ljudi, danas ćemo, ovo sam ja krenuo da pravim, vidite, napraviti kao ove zidove, pa ćemo da ogradimo da ne bi spadali tako lako. Ali na nekim mjestima ćemo ostaviti, pošto nekad ostanemo bez hrane pa padnemo da nam se... Da, idemo da se ubijemo. Pa tako da, ovako je. Mislim da će nam trebati još. Ajde pravite rupice za, rupe za prozore. To sam ja krenuo, nisam znao da li treba, pošto si ti, kako se zove... Ja drugi red. A su lepi nam prozori. Ja ću s ove strane. Jedan. Samo to je kritično što nemamo peska. Da, mora se platiti pesak, a mi smo švorc. Da, moramo, brate, kameno napraviti. Koliko nam meni fali malo još kamena, ali ima neko. Imam ja 29. Dobro, sad ću ja da iskopam još malo, pošto... Laki, koliko ti imaš kamena? 25. Nemoj to da radiš, ne naučuj. Ali lepa kuća. Čekaj, ovdje ćemo još... Dobro, evo ti parke. Imam ja kamera, nego budite malo glasniji, pošto se možda neće čuti dobro u klipu. Hoćemo. Hoćemo. Nemoj ja da se prodaju ti pukni. Nemoj. Kad se Laki prodere. Da, ja ne naučim, ti brzo kovaš. Laki's Gaming HD. Lepše možda ovako jest. A da, ali ne možeš, brate, da se popneš. Trebamo ovuda, dobro, šta će nam da se penjemo? Da ne padnemo. Jel imamo mi baklje neke? Imamo samo dve. Nemamo ni jednu bre baklju. Šteta. A smo brok. Sad će, daćete mi sad kamen koji imate, pa ćemo, kako se zove? Evo ti u čestu. A daj sam kamen što imaš. Evo ti. Baci. Ja sam sve uzeo iz česta. Tu napiši... Ne znam što ću pisati. Ajde da pričamo nešto. Alo, dajte mi kamen, je dva. A čekaj, brate. Dobro, iskopat ću, I ljudi, evo ga naš natpis, ovo je naš svet, mislim, tako nešto. I nemamo trenutno za stakla, ali u sljedećim epizodima ćemo to imati. I trebaju nam neke stepenice. Ima stepenice od cobblestone. Evo ih. Kako ste nam stavio bio? Staviš... Malo. Daj, ja ću. Evo ti. Da, tako da ne upada i ovdje sada, i sad valjda neće upadati, ja mislim. Tako, pa ne znam kako tačno ugao da pogodim. Inače, pravit ćemo još ovako veću farmu, malo drveta, pošto i ovako imamo dosta puno drveta, ali hoćemo još, pošto... Mi ćemo tamo proširiti i hahaj. I moramo ove mašine što dalje od kuće, pošto možda nekad nam bude drvena kuća, ono tu lava i možda se zapali nekim slučajem. Pukne u plavu. Pa šta će nam kuća od drveta? Pa otkud znam. Ljudi, ajde da mi pravimo polako krov. Da, ne. Laki, šta si ti, brate, ovdje radio? Glupo je. Ja nemam kramp. Pa idite napraviti. Ovo dvoje. To si ti uradio, ne ja. A da, ja sam. Alo, bre, nećemo se svađati. Ti si, aha. Zašto to radi? Zezam se. Dajte mi tri kamena. Da, dajte mi još jedan kamen. U stvari, ja ću iskopati. Ajde, pekaj, ja moram da skupljam, da prodamo, da imamo bat. Postavimo da rastu drveća, brate, baš mi zapravo, nema veze. Moramo napraviti ovaj krov i... Samo kad ja sad budem otišao
u spawn, ja ću to da pauziram pošto nešto moram da vidim. Mislim, ja ću pričati kod ovih drugih, ali neću se čuti u svom. Koliko košta vuna? Pa idem na spawn. Šta će ti vući? Pa možda za krevet, ali će nam neka trebati. Evo idem ja sam ti na spavnu. Moramo da zaštitimo naš svijet. Samo ja da vidim koliko ti je vuna. Vuna ti je 100. Da, vuna ti je 100. A 50 je kad prodaš. A treba nam pesak, a pesak je 500, ja mislim. Da. Pesak je dosta skup. Ček, moram da zaštitim naš svijet. Obavezno da zaštiti svoj svijet. Kako piše Lock? Inače, ljudi, ako bude, kad na kanal bude prešao 500 pregleda, mislim, moj i Lakijevo i Stefanov, bit će tako neki možda specijal, nešto snimat ćemo, vidjet ćemo još. Da, uglavnom ćemo snimati gameplay. Vjerojatno će biti na Mineplexu, Hunger Games ili na MCSG-u, pošto uskoro će imati svi premiume. Ja mislim čak sutra. Tako da sutra vjerovatno nećemo snimati. Ali ćemo imati premium i malo ćemo se uvežbavati na Hunger Games i tako to. Ali Hunger Games. Provovi. Provovi, ja. Krovovi. Da, Papke, ja i ti ćemo ono napraviti. Znaš ono što smo mi pravili na onom serveru jednom. Aha. Kao krov, ono. Znaš kako to mi je ekstra bila kuća, ali eto nismo snimali. I sad ne možemo da padnemo, vidite ljudi, sa ostrva. To je ekstra. To je vrlo ekstra. A ne, sad ću morati će sviđati. Ja isto. Jel mogu baklje da se kupe? Ne, može samo ugalj da kupiš. Tješio sam ja ugalj. Pa, imaš para za ugalj? Da. A pa trebaju nam baklje, uzmi oko 3-4 baklje. Mislim, uzmi ugalj pa ćemo napraviti baklje jer nam treba. Sam kupio, brate, baklje. Kako si kupio ugalj? Pa ima da se. Pa znam ima da skupi, ali skup. 175. Koliko? 175. A koliko ti imao? 200. A koliko dobio? Proto kao usto. Baš si dosta dobio. I da, ja to što se zvati, kako se to može da se proda, pošto nisam često igrao na ovom serveru baš. Pa i nisam ni ja, ali ja ću prekinuti, pošto moram nešto da vidim. Da, moramo to da vidim kako se uzima cobblestone. Pa ja sam sad to uradio, pokazat ću ti ja. Ma znam kako se uzima, nego kako se prodaje. Inače, ljudi, mi da završimo ovaj krov i napraviti onaj beskonačan dotok vode, barem napravi mjesto gdje će to da bude. I to će biti to za ovu epizodu, zato što nemam više šta da radimo. I da hoćemo da ostavimo još neke ideje za sljedeće epizode, da ne bi sve uradili u jednoj. Jer bi bilo zanimljivije da ima više epizoda. Gledajte šta sam uradio. Znate, oni su snimali jednu epizodu i ja sam rekao idemo sada da postavimo svi na YouTube i ja na kraju se ispostavila da sam ja zaboravila da stisnem dugme za snimanje. Pametno dete, je! I ja sam, ova moja prva, znači moja druga, ali nisam snimao prvu, ali ja ću staviti da je moja prva epizoda. Pa stavi, zato što ti je prva. Znači, moramo još to i... Krov je gotov. I to je taj steks. I ljudi, to bi bilo to što se tiče... Stanite, a da, kako se zove, da napravimo za vodu... To ćemo... Aj sad ću ja to na brzaka. Ajde, idemo skupiti. Imaš da kupiš vodu, brate. Ali ćemo bar mjesto. Pa samo da napravimo mjesto. To ću ja, pusti, to ću ja. Samo mi iskopajte kabelstu. Koliko ti treba? Treba mi... Ma baš koliko ima. Ne tako. Evo ovako, eto. I ljudi, to je bilo to što se tiče epizoda. A, Čuti bre! Ako vas vidio ovaj klip, lajkite, šerite, subscribeujte i poz!